No. Sa, pivo je samo po sebi ukaz. Živeli. Pozdrav svima ljudi, dobrodošli na novi koktel vlog. Koktel broj 17, ja mislim. Moje ime je Igor, kanal je Drunken Mixologist. Živeli! Danas radimo jedan zanimljiv koktel koji sam video kod jednog jako dobrog barmena. Ne znam da li je toliko dobar, ali znam da je zanimljiv. Tipsy Bartender je upisan na YouTube-u, na Instagramu i svugde. Reč je o koktelu sa Heinekenom. On ga je nazvao Super Heineken, tako da ću ga i ja tako nazvati. Nemam što da menjam, njegov je koktel. Koktel se radi sa pivom. Ostanite uključeni, nadam se da će vam se svidjeti i da ćete probati da ga napravite kod kuće. Potrebna je jedna onako pivska čaša od pola litre, u koju ćete da naspete led. Znači, prvo sipamo led. Leda. I prvo što radimo jeste da iscedimo jedan ceo limun. Koliko ima u limunu, dobro je. Ako ima 20 ml, nema veze. Ako ima 30, nema veze. Znači, jedan onako lepši osrednji limun iscedimo u čašu. Bar tako tips bartender kaže. Znači, kada iscedimo limun, dodat ćemo blue curacao. Odnosno, kao što sam rekao u prethodnom vlogu, liker od naranđe plave boje. I to dodat ćemo 25 ml blue curacao. I odmah kreće da bude zanimljivo. Znači, 25 ml. Već jako lepo izgleda. Nakon toga u ovaj naš koktel dodajemo malo sprite. Znači, nekih 50 ml, čisto mu da malo slatkoće kako bi bio ukusniji. Znači, dodamo oko 50-60 ml i za kraj ostaje da ulijemo Heineken. Ne ulivamo ceo Heineken, nego nadopunimo čašu. Sada želim da vam pokažem jedan zanimljiv način kako da otvorite Heineken. To je kako ga barmeni otvaraju na sezoni, jako je jednostavno. Znači, potreba nam je bottle opener, držite ga ovako, znači okačite na ovaj prst i samo povučete uz ovu stranu na gore. Trebali bi da čujete ja pup, pup i ajde probam. Znači, greška, drugi. Zatim, ovo ostaje da naspemo u našu čašu. Znači, samo lagano, ovo pivo će da peni. Znači, uz rub čaše sipamo dok čaša ne bude puna. I pogledajte ovo, kako se lepo boje odvajaju. Znači, sipamo do pune čaše. Evo ga, pogledajte ovo. Uvijek normalno ovo što vam je ostalo. Cugnete, popijete, pa popijete koktel ili popijete koktel, pa popijete ovo. Mada bolje je prvo ovo da se ne greje. Ovdje imamo led, tako da živeli još jednom. A sada je vrijeme za koktel. Za ovaj koktel možete da stavite garništ, isto lemon wheel. Ja ga neću staviti, jel pivo je pivo, neko želi ukrasa na pivu. Ovo je pivo je samo po sebi ukrasa. Živeli.